U pupku su kao neki ostaci, prašina. Moj momak to ima. Da li onda mislite da ih i žene imaju? Žene se verovatno češće čiste. Da, vlakne su svuda, i kod muškaraca i kod žena. Imaju ih takođe i žene. Da, svakako i žene ih imaju. Da bismo saznali da li zaista samo muškarci imaju vlaknu pupku, prvo moramo da znamo šta se nalazi u osnovi ove misteriozne strukture. Stavljamo vlakna iz pupka na skeniranje pod elektronski mikroskop. Ta vlakna očigledno sadrže i ona tekstilna, iz majice ili košulje. Razlog zašto je većina vlakana određene boje leži u boji odeće koju najčešće nosimo. Odeću naravno nose kako muškarci, tako i žene. Da bismo videli da li zapravo samo muškarce muče vlakna u pupku, pravimo eksperiment sa dvema osobama, Jirgenom i Julijom. Imam po jednu majicu za vas. Potpuno su iste. Nosit ćete ih 24 sata, a onda ćemo sutra vidjeti kod koga su se obrazovala vlakna u pupku. Test počinje sada i traje 24 sata. Sastanak sutra. Isto vreme, isto mesto. I dok su ispitanici spremni da se potpuno potrude, mi se bavimo teorijom. Najveću razliku čine dlake. Ako se telo pokreće, dlake tela se trljaju o majicu. Time odvajaju fina vlakna sa odeće. Dlake se ponašaju kao autoput i transportuju vlakna u pravcu pupka. Tu se akumuliraju u udubljenju. Što više dlaka ima u pupku, to se više vlakana skupi u jamici. Žene bez sumnje imaju manje dlaka na trbuhu nego muškarci, pa bi rezultat trebalo da bude sasvim jasan. 24 sata je do sada prošlo. Sada se dakle Jirgen i Julija spremaju za pupčani apel. Da vidimo, kako izgleda kod tebe, Julija? Jasno, bez vlakana. Postaje uzbudljivo, naravno. Kako izgleda kod Jirgena? Evo ga, aha, očigledno je da ima vlakana u pupku. Dakle, istina je da samo muškarci imaju ostatke vlakana u pupku. Jedan australijski istraživač je ovaj rezultat potvrdio u studiji koja je obuhvatala 4800 ljudi. A mi znamo i jedno rešenje, kako da muškarci otklone vlakna iz pupka.